Evo nas ponovo u Grevade. I danas odigramo Minecraft preživljavanje u dvoje. Sa mojom sestrom. Nelic. Skila. Šta? Gdje su te skele tvoj? Pojma. Meni se treba mati. The fucking chicken. Ti si napravio crafting table. Da. Puno. Ja imam dvije. Vono? Ne. Spremni smo da napravimo prvi 10. kolet. 10. Imam 3 vune. Evo me stižem. 3. Nemoj. Pa nemoj. Ma nije. Aj sad ti mene ubi, tako da ne trošimo hranu. Ništa! Ništa! Čekaj. A ne možeš da prežiš. Izvan. Ne može. Brhade je umro od srce. Drstva. Uzmi ono što je tvoje. I sekira je. Ja nemam sekiru. Nemam. Vidi. Idol. Nema sekira. Sekiru. Hivriki nema sekira. Neću da napravim. A drvo? Drvo sam ti dala. Svo? Nemam ni jednu. What a freaking chicken? Mač. Željem. Za kode. Imam 2 mesa. Da. Hoćeš da napravim krevet? Da, ja ću spavati. Ti bih htjela da nađem još koju ovcu. Evo mi je sekira. Gdje je moja? Tamo da je bio. A gdje je bila? Tamo da nije. Razumom. Ljubim krevet. Imam 3 vune još. Dođi. Kući, dođi. Dođi! Se ubijem. Gotovo. A molim te. Gotovo. A molim te. Gotovo. Molim te. Ne. Molim te. Samo još jedna. Ne može. A molim te. I pozdrav svima ljudi. Evo imam 6 vuni. Stižem bliže što mogu. Ne može. Sad ja nisam. I ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Ja tebe ne vidim. Evo stižem. Ja si bri. Tražim te.
Ubis. Neću. Pa moraš. Tu. Zašto si glup? Evo, vidim tamo gdje žive. Podigni ga. I ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj i... Ćao! Čekaj. I... Ja... Ćao!